je moguće da tragedija bude manja. To je tragedija neverovatnih razmera za ceo Balkan, za divnu, prijateljsku, bratsku Severnu Makedoniju. To je tragedija neverovatnih razmera za zemlju 4 puta manju nego naša, sa tolikim brojem mrtvih, a rekao mi je Hristijan da će biti preko 60 mrtvih. I pitanje je koliko će ljudi moći da i koliko još ljudi neće moći da izdrži takav stepen povreda koji imaju u ovom trenutku. Dakle, i VMA u Beogradu i Niški klinički centar, sve što je potrebno da stavimo na raspolaganje, sve helikoptere koje imamo, sve, i vojne, i policijske, i ono što je urađeno i dodatno da se uradi. Zlatibore, sve kapacitete zdravstvene što imamo da stavimo na raspolaganje Severnoj Makedoniji i sve drugo što je potrebno, dakle, i od Ministarstva unutrašnjih poslova, sve dozvole da Ministarstvo spoljnih poslova istog sekunda završi, da niko ne čeka ni jednog jedinog sekunda na bilo šta. Dakle, svako iz svoje sfere da uradi sve što je moguće da narodu, ljudima i povređenima u Severnoj Makedoniji pomognemo. Oni su kao bratski narod prvo tražili od nas pomoć jutros i hvala im na tome. Zato naša pomoć mora da bude brza, snažna, sveobuhvatna. Svaki život koji spasemo je velika sreća, ogromna sreća i za Severnu Makedoniju i za te ljude, roditelje, te mlade dece i za svakoga od nas koji živi na ovom prostoru. Dakle, sve snage koje imate danas i sutra i svi naši lekari Zlatibore da se uključe, sve što možemo da uključimo, sve najbolje što imamo da damo i da pružimo, sve što je potrebno, i dugoročni smeštaj i na intenzivnu negu i na sve drugo što je potrebno. Oni imaju samo Skoplje od velikih, koliko znam, centara, nema tu da preuzmemo sve što je moguće i da pomognemo sve što možemo. Za utorak pretpostavljam da ste u pripremnom sastanku već doneli odluku da bude dan žalosti. Razgovara je Miloša još sa Hristijanom, jer on je bio u Kočanima kad sam ga dobio, a Siljanovska Davkova se valjda vraćala iz Kočana, baš je bila u teškom stanju i razumljivo. Tako da pogledajte samo šta je to što još možemo da učinimo i pomognemo i sve drugo što bude potrebno da to uradimo. Sad imamo helikoptera dovoljno, možete da deo preselite na Niški aerodrom ili gde već imamo mogućnosti da to čuvamo. Dakle, i kasu, dobro, nema veze. Ako mete uslovi nisu, onda kasu, nisu važni troškovi, onda kasu, i kasa je i predviđena za medicinske slučajeve. Kasu, koliko? 2 kase imamo, jel? 2 španske kase, dobro. Pošaljite obe ako je potrebno, 2, 3 u avion, povratite se nazad i tako dalje. Nisu troškovi važni, šaljite odmah sve što je potrebno. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, mi ćemo se suočavati sa, i moramo da razgovaramo, Ana, treba sad da se vidi